dobrodošli u moj novi vlog. Danas sam u Milano, kao što vidite, ono u dnevnoj sobi, seri. Sinoć sam stigla i bila sam 10 dana, mislim da je ovo najduže od nove godine koliko sam bila. Naravno, vidite po meni, ono, nisam tek ustala, bila sam na predavanju, ali šminke, nemam ni trunke, tako da, ono. Ali, ono što vidjet ćete kroz vlog, možda će da bude malo mutno nekad, jer ova kamera je sve lošija i lošija. G7X, ja gledam preko godinu i po dana, i svima preporučujem da ga uzmu, mislim, kao što kasnije. Nemojte da ga uzimate sada ako ćete da počnete YouTube ili tako nešto, nego baš kada ćete da snimate. Jer meni za godinu i pol dana toliko je loš sada fokus da je bukvalno kamera bolja na mom telefonu. Baš je loše i uopšte color correction, nećemo sad o tome. Uglavnom, bila sam na BTF 3 dana, bilo nam je predivno. BTF vlog je nepostojeći, zato što ja ništa nisam snimala. Toliko nam je stvarno bilo lepo da nisam htjela da kvarim sa snimanjem. Tačnije, ne da kvarim, ali dosta youtubera drugih je snimala vlog, možete kod njih da pogledate. Evo ga, ono što sam rekla, znači mutim se. Ubacit ću par snimaka koje imam, nešto sitno, zaista smešno, možda samo prvi dan. Zajedno sam sa Leom, Andrijom i Anđelom i Nađom bili smo ispred dvorane, slikali smo se tamo preko 4 sata. Crkli smo, meni je u jednom trenutku bilo jako loše i dobila sam da bilo je kasnije sve okej. Slikali smo se do kraja sa posljednjim osobom koja je bila tu. Kasnije smo išli kako to već ide u hotel, pa se družili svi zajedno i tu. Upoznala sam dosta novih youtubera. Neću da dužim, mrzim kada je ovaj intro u vlogu preko minuta i po, a bit će odpute, izvinjam se. Ali ono što mi je plan jeste da sada stijam ove nedelje vlog i da to bude nešto što ja to radim u Milanu. Idemo malo levo desno, mogu da vam pokazujem te neke stvari koje sam ja radila vezane za faks, jer su zaista zanimljive i ja volim takve stvari da gledam kod drugih ljudi. Također što se tiče YouTube-a, imam neke jako dobre ideje što će nešto novo da snimam. Dok sam bila u Beogradu sam radila i nekih par novih kampanja, mislim će nam se jako svidjeti, to ću izaći u narednih par mjeseci i ima jako lepih projekata, ali to je sve, vidjet ćete sad kako bude šta išlo. Plan za danas, ja sam završila prvo predavanje, tačnije nije prvo predavanje za danas, i sad mi je plan da idem u supermarket, što je ono, verujem, prezanimljivo dečacima da gledaju, ali bilo ko žensko, vidjet ćemo se. Tačnije, moj plan je da od sada, pošto sam smršala jedno još 4 kg dok sam bila u Beogradu, pošto na BTF-u Lea i ja smo jele, mislim, nadam sad neće ogledati ni moja, ni Lea i na mama, ali za doručak smo pojele, ne znam, 3,5 stvari u hotelu i jele te kasnije u 6 popodne. To nije dobro, ali nismo stigli prosto od svih obaveza. Tako da sada kad sam došla ovdje, planiram da nastavim ono taman do leta, do mora, da nemam nikakve dijete i te stvari, već da jedem sve voće, povrće, tako da imam samo to otprilike da kupim, ništa, neke slatkiše i tako to, jer računam ja kad to imam u frižderu, onda to jedem. Kad nemam, mrzi me da idem i ne kupujem. Tako da sad je plan da uzmem sve stvari, da uzmem ključ od auta, kese i tako to i krećemo u veliki supermarket. To će vjerojatno trajati jedno sat vremena, ali idemo zajedno pa ćemo snimati šta mi se sviđa, šta ne i krećemo. A ćeš da se javiš za vlog? Koja smorena faca. Provod auto je blaga katastrofa zbog ovoga. Auto nisam dve nedelje vozila, pogledajte na što ovo liči, koliko je prljavo. Vidjeli ste malo pre krov, to je sve od ovog drveća. A da ne pričam o ovim prozorima ovako sa strane, znači ništa živo neću da vidim. Jao. Ova jadna jabuka stoji u autu, znači kad sam došla u Italiju, moram da bacim. Uj. Do sad nisam upoznala nikog ko je ovim za sneg čistio lišće ili šta god je opalo po autu. Krećem u supermarket konačno. Ovo je prvi put da negdje idem bez Google Mapsa, bez GPS-a, da ne marite muziku u pozadini. Ovdje konačno fokus radi dobro, ali ne volim da slušam njihov radio jer nijednu pasmu ne znam, pa slušam ovu našu. You gotta listen up, there's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much, how can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things, I never needed gifts or dice. Moje lifehack što ja radim u prodavnici, uvek nosim ovo zakačeno na ranac, tako da vam neko nešto ne bi ukrao, samo ovako zakačiti i ne može prosto da skine.
ali također sad ću da provučem, ne mogu zbog kamere da provučem ovdje, tako da su oba repičice spakovana. Inače ovdje ide euro 50 centi, tako to s tim sam ja ubacila 5 dinara i radila. Ovako bi to izgledalo na kraju, ovo je zakačeno, ne može niko da vam otvori i ne može da uzme dok ovo ne otvori, a mislim stojite pored. Jedva sam čekala stignu dinje, znači sad ću voće sve da iskupujem pa ću vam poslije pokazati. Ima ovako da se kupi sushi u supermarketu, s tim što se ja nikad nisam usudila da kupim, jer ovdje ipak se radi o ovoj svežoj ribi, tako da znam da je uvek ovaj deo prazan i meso tamo. Ono što ja kupujem i što je u posljednje vrijeme znači jako jako dobro jeste kao hamburger, ali je skroz od piletine, mnogo su dobri, sad da li je ovaj ili neki drugi brand ne znam, ali ovo je sad uzimam isto. Stvari koje sam kupila uglavnom je sve zdravo, jedino mlečno sam kupila ovi kao grški jogurt i ovo moram da probam i mleko i pavlaku što liči na pavlaku ali nije. Sve ostalo je krompir, lubenica, dinja, banane, čegrepe, ne znam ja. I da, ovo sam kupila čips od jabuka, to mi je jedna od omiljenih stvari, ima tri kese, to je kad mi se prijede slatko i pita od jabuka, ne vidite apsolutno ništa, tu su sad dinja, lubenica, velika lubenica, masku za kosu sam uzela, čegrepu i tako to. Sad ćemo ovo sve da platimo, da sad čekam red i idem. Iscrkla sam po 7-40 minuta u supermarketu, kupila sam sve što mi treba. Ako se pitate zašto ne ubacujem svoje kese, zato što su Italijani, tačnije na kasi, jako su neprijatni, požuraju vas sve vrijeme itd. i meni uvijek bude neprijatno, tako da ja sve ubacim ovako u ova kolica i sa njima idem do auta i u auto sam ubacila, vidjeli ste već one kese i ona kao kolica, prosto tako mi je lakše, možete i u kesu, ali ja ne volim, osjećam se loše, ne znam zašto. Kao što ste vidjeli, sve uglavnom zdravo, tako da većinu sam vam pokazala, ne vrem da ću vam pokazivati ništa drugo. Upravo sam sve ubacila u kese, ovdje mi je jedna puna kesa i ovdje su cijela puna ova kolica. Upravo sam vratila ovih 5 dinara, njih nosim uvek za sobom da tu uzem ta kolica, prosto je lakše, neko čudno svetlo. Uglavnom sad je plan da krenem kući, samo da nije neka seljačka pesma, smanji se o muziku. Sve što sam uglavnom kupila je da kažemo zdravo, ja tu hranu najviše volim, tako da se kao neću vezivati ni za kakve dijete, već jesti ono što ja želim. Recimo 300 jabuka na dan, banana i slično, ali da nema nekih slatkiša. Sad krećemo, pa se ja javljam, kad bude nešto zanimljivo, prosto da vam ne snimam neke gluposti. A few moments later. I evo je lubenica, naravno neću pojesti sada cijelo, ajde nisam toliko prasa, uglavnom izaći ću neki deo pojesti, ja da čekam pa ću poslije nešto zaručiti. Današnji ručak je koji ja ne volim mjesu jeste ovaj, krastavac, ovo je nešto što liči na pavlaku, nije toliko ukusno, ali stoji to ko mi zatreba ovo za mišljati sa krastavcem, gođe bobice koje volim sa svim da jedem, zatim ovo su kao pileći burgeri, s tim što žuti su zato što sam ja stavljala kurkumu jer prosto volim i zdravo je, i kečup koji nije zdrav, ali ajde gledat ćemo to ovako. Tako da to bi neki bio ručak slash večera, pošto sam se najedla voće dana ceo dan. Evo ovako, pošto mi puno vas pita šta radim na fakultetu, sviđaju mi se neke stvari koje sam ranije pokazivala i slično, odlučila sam samo sad kratko ono da vam pokažem. Koga ne zanima, ovo je onako na kraju videa. Uglavnom nešto što sam skorije radila, mada sam ovo završila još u februaru, je bio kao packaging, ovo je brand žvaki kako god u Italiji, uglavnom to izgleda ovako.
I dosta vas me pitalo da li se ubacuju slike, šta se radi, kroz ilustrator se samo crta, tako da je sve apsolutno ovo nacrtano. Sad ima različitih, ono što je meni bilo, što sam ja zapravo trebala da uradim, ovo je nešto što već postoji i trebala su se naprave dva koja će da budu, znači, u fazonu ovoga, da bude na tu temu. Važno im je da sve bude jako, da kažem, slično, opet naravno bude drugačije, ova je sa kafom, a ova je bila lubenica i također tu sad ima 3D prikaz, evo ga ovako, tu se može se okreći, ali snijem jednom rukom, drugom držim miš. I drugo nešto je, mislim što ste i vidjeli, ali ne znam da li ste vidjeli gotovu priču, što je bio ovaj Cars logo koji se tako inače pravi. I sve fora što ja ovdje sa layersima mogu ovako da gasim, da palim. Uglavnom znam da me dosta ljudi prati, zato vam ovo sve i pokazujem. Eto, pišite mi ako vas zanima, ja imam još projekata, s tim što neke ne sam da pokazujem jer su rađeni konkretno za neke brendove. Ali ako vas zanima nešto ovako, neke stvari koje su mi za časove, uvijek mogu da pokažem. Čips od šargarepe. Sad ovdje sam ovako isekla, obično inače isečem normalno kao što izgleda čips. Isekla, stavila malo maslinovog ulja, ima krupna soba, što tu krupnu imam, ne znam šta ću s njom. I bukvalno to sad ubacujem u rjernu i to je bilo to. I got this picture in my closet.